pozdrav, dragi ljudi, ja sam Johnny Panda. Neko je Lado u komentarima napisao Jesse Johnny Panda. Ali ne Johnny Meda, nego Johnny Panda. Gde ste pande moje? Šta ima? Hoćete ljudi da promenim ime u Johnny Panda i da vas zovem Pande? Gde ste bre familije moja? Gde ste pande moje? Nadam se da ste mi fini, da ste mi opušteni, da uživate u životu. A danas ide ono što najviše volite da gledate. Kad ja ljudi otvaram pekovi, kad se nerviram, plus sam ljudi danas spremio čaj od hibiskusa i nane, pomešao hibiskus i nanu, bukvalno ovo je gorivo za mene. Neko ljudi ide na benzin, plin, a Johnny ide na čaj. Kako glupe fore, ovo je strašno. Ali dobra je kombinacija, bukvalno ljudi uzmete, ubacite čaj od hibiskusa i nemam pojma koji god imate, spojite dva čaja, ludilo kombinacija. I evo nas, dragi moji ljudi, u Fifici Mobile, pošto svi pišete u komentarima Johnny, kad će pack opening, jedva čekamo tvoj pack opening, evo vam ljudi pack opening, evo otvaram danas packove. Danas će ljudi biti veselo, danas, dragi moji ljudi, otvaram packove iz Star Passa, bukvalno sam ljudi stigao do 49. tira i ništa, bukvalno ništa nisam otvorio i danas bukvalno zajedno otvaram ovo sve što imam u Star Passu, tako da će biti danas jedan izuzetno zanimljiv i veseo klip. A ljudi, dobru karticu nisam dobio od kad je moja baba Stanka, od kad smo je zatrepali za kuće, od tad nisam dobio dobru karticu, tako da je vreme da Johnny dobije nešto brutalno u ovom pack openingu. I također ljudi, ako dođem do kraja, znači imam još 15 dana, ako dođem do kraja Star Passa, sigurno ću da kupim Star Pass. Ako ne dođem do kraja Star Passa, neću kupovati, kupit ću sljedeći Star Pass, jer u sljedećem Star Passu dolazi Kaka, tako da bih želeo Kaku da imam u timu. A vi bacite ljudi 1000 lajkova ako želite Johnny da radi ponovo pack opening i ako želite da Johnny kupi Star Pass i da otvara sve lude packove odjednom, bacite like. Ja ako dođem do kraja, ja ću kupiti. Ako ne dođem do kraja, nažalost neću kupiti i to je to. Ajde ljudi, mi da počnemo. Ajde u stvari da otvaramo prvo i coinse. Ajde sve ću da otvaram. Sve što imam ću da otvaram. Tako sam ljudi odlučio, pa idemo do broja 50, znači idemo tako do 50. Evo ga ljudi, prva 99 kartica. Prva 99 plus kartica. Vi u komentarima pišite šta ste dobili iz Star Passa, koje ste vi kartice dobili. Obavezno to pišite u komentarima. Vidite ljudi koliko sam sav energičan, napaljen. To je zato što pije moje gorivo. Znači čaj od nane i hibiskusa pomešan, vrhunska kombinacija. Idemo. Naravno, 99 igrač iz 99 plus peka. Što da ne FIFA? Hvala ti FIFA, volim te FIFA. Bukvalno sam zaljubljen u tebe FIFA. Koje je govno ova FIFA, to je strašno. Idemo dalje, odmah je tu ljudi još jedan 99 plus pek. Please igrice, please FIFA. Ajmo bogovi FIFA, molim vas, svi se udružite, svi se ujedinite, svi sad ljudi ovako stavite ruke i molite se za Johnny-a da dobije nešto iz 99 plus peka, please. Da li iz ovih pekova nešto bolje možda se dobije? Molim vas napišite mi u komentarima, ću sad početi da plačem i da tugujem. I da vidi ovaj dres. Ovaj dres je lep, brate. Ću da navučem taj dres. Sine moj, kako ću navući taj dres. Ja se izvinjavam, dragi moji ljudi. Ali ja moram da obučem taj dres. Gde je? Evo ga. Gledaj kako je lep. Gledaj kako je dobar dres. Kakav sam ja kriminalac. Koji sam ja kriminalac. Sad moram da se vratim ovdje nazad. Stari, da se vranem nazad. Ajmo dalje ljudi, ajmo dalje. 300 gemova, može ljudi, 300 gemova, 300. I ovo jako bitno, znači ovi transfer trening, ti itemi su najbitniji, brate. Ja ih ljudi nikad nemam. To je FIFA toliko zeznula da je to strašno. Ajmo Team of Deer Star Pass, ajmo Team of Deer. Bra, 101 kunde, vidiš, može da se dobije neka bolja kartica. Ovo je već bolje, idemo. Znači sad smo dobili 101, vreme je da dobijemo, razumeš, nešto još bolje, mislim, ajde FIFA. Iskreno za sad najbolje što sam dobio jeste onaj fini Team of Deer dres. Realno ljudi, jel postoji taj negdje Team of Deer dres da se kupi na marketu ili moram pogledati, ja ću ljudi kupiti taj Team of Deer dres.
Majke mi. Ajmo ljudi da otvorimo ovaj 99 plus pek. Vi pišite u komentarima, neko mi je napisao, brate, da iz ovog peka dobio 109 Modrića. Pa dalje, ili 100, ne znam koliko je Modrića, ali neko je napisao da je dobio Modrića. Pa da li je to ljudi realno? Je li to moguće? Šta ću ja dobiti? 99 Grifo. Baš si mi ti Grifo trebao, evo majke mi, znači, ajmo da otvorimo i ovaj pek. Možda, evo ga ljudi, walkout iz 80 plus peka, alo, prvi walkout. šta će biti? Van Dijk, Virgil moj Van Dijk. Idemo dalje, za iste parice, za isti cash 150, ja volim coinse, brate, ja iskreno volim coinse, ali ove iteme, ove boostove, to neka izbace iz igrice, brate, to je dosadno, neka uvedu nešto novo, molim vas, please. Idemo još jedan. Inače, ljudi, blizu smo ovog 100 plus peka, blizu smo onog 101 plus peka, tako da, ajmo 99 plus pek. 101 Trippier. Opa, idemo, sve bolje i bolje, ljudi. Jo, bože, kako je lep ovaj Timo Dir. Jo, bože, ja se izvinjavam. Gdje je logo? A gdje je Timo Dir? Jel ovo Timo Dir? Kako je lep ovaj logo, jebote život, kako lep logo. Brate, meni je lepši logo i sve nego dresovi. Evo, majke mi bile rođene. Evo ga, ljudi. 100 plus pek, samo da otvorimo ovo na brzinu, ajde, otvorit ćemo. Inače, ljudi, ako želite da vidite, ako dođem do kraja PES, ako želite vidjeti kako kupujem PES i otvaram ove sve pekove, obavezno, ljudi, bacite veliki like. Big like, please, my channel. Ok, very guys. Hummels, idemo 101 plus pek. Ne znam, ljudi, da li ovdje nešto dobro da se može da se dobije, ali ja bih voleo ovdje Lewandowskog da dobijem. Pišite u komentarima šta ste vi dobili. Ajmo, 101 plus pek. FIFA, EA, bogovi, molim vas. Zadovoljan, dobro je, neću se žalim, ajde. Rice, ajde. Jebem ti, ne smijem da psujem, brate. Ma jebem ti, bre, bre. Jeste vi ljudi, vi navikli na mene da ja psujem, jer bi voleli više da psujem po klipovima, ili imam ja dobar opus psovki, da li da više ljudi psujem, da se derem i da vrištim, ne razumete? Ja stvarno nisam normalan. Ode ništa, nisam dobio, ovo je sve smeće da bili smeće, da veće smeće u životu ne može biti. Ajmo. Pa 99, opet Borjan, opet ovaj Inglajsas 99, šta ćeš mi sine, ti brate moj, ma jebote pek. Pek opening da me, ne kažem šta, neću da psujem, neću ljudi da psujem, nije lepo psovati. Ne znam još koliko je ovih pekova ima, vjerojatno imam brdo pekova, tako da brdo pekova ćemo i da otvorimo. Idemo 99 plus pek, ajmo FIFA, ajmo jej bogovi, ajmo molim vas. Opet stotka, brate, gdje je walkout? Joj, vidi kako je ovaj dobar, vidi ovaj logo, nije ovo logo, ovo je pin. Kako je dobar pin, znači da ga stavim. Mislim da su mi ostala još dva. Ja rekao, neki Timo Dir pek, on običan pek, uplaši se. Ja i 70 plus peka dobio walkouta. What the hell? Mislim da su mi tako ljudi, ostalo su mi još 2 peka, ali otvorit ćemo, ne brinite, otvorit ću još nešto, tako da... Grifo, ok. Ništa speci, bez veze, shit, očajno, jadno, Grifo, molim, FIFA, ozbilji se. Idemo ovaj posljednji 99 pek. Da, ništa. Tijer neki tamo, znači lik veze sa životom nema, šteta, majke mi, žao mi što nisam dobio ništa, ali ajde ljudi, ajde otvorit ću jedan ovaj pek, ajde samo za vas, otvorit ću jedan ovaj pek, ovaj gdje možda se dobije, gdje imam 356 ovih, to ću ljudi u sljedećem pack openingu da otvaram, bukvalno mislim da će ovaj video izaći sutra, nisam siguran, kada izađe, ajde otvorit ćemo ovaj jedan pack od 40, pa da se nadamo Blanku, Drogbi i tako,
iskreno, da ste vi dobili ovdje nešto, da ste vi iz ovog 101 plus peka dobili Icon plus, Icon player spec, da ste vi dobili nešto, pišite u komentarima, ja bih Haalanda, Modrića, možda i Leva, nikad se ne zna, možda nešto dobro. Idemo. Please, FIFA i bogovi FIFA, ja vas volim, cenim, poštujem, obožavam. Molim vas, dajte mi nešto dobro, molim vas. Pa jebote ni walkout. Pa jebote. I 101 plus peka 102. Evo majke mi, da mi se sad baba Stanka prevrti, ne znam, ne mogu, brate, ja ovo ne mogu, majke, više ni da smislim, ni da skontam. Ne može ovako, ne može, majke mi, ovo je totalno neozbiljna igrica. Ništa ljudi, ako dođem do kraja PES-a, kupujem PES, tako da to je to. Vidimo se u sljedećem klipu, hvala što ste gledali, uživali, pratili. Hvala puno, hvala na podršci, hvala familijo, hvala vam familijo.